Poštovani gledalci, dobar dan, gledate najnovije izdanje emisije Moje tajne. Mi se nalazimo u prijatnom ambijentu jednog vrlo lepog restorana. U pitanju je Maksimilijan na Banovom brdu, gde ukoliko do sada niste imali prilike da svratite i posetite ovo mesto, eto, moja iskrena preporuka je da to učinite što pre, jer ćete biti zaista prijatno iznenađeni onim što vas ovde čeka. Povod zbog čega smo danas ovde je moja današnja gošća, koja je pre tačno 7 godina rešila da se otisne na jedan nimalo lak zadatak, na put oko sveta, i to ni manje ni više nego bicikl. Snežana Radojičić, sa nama u emisiji Moja tajna. Snežana, dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našla. Pa evo, ti voliš da kažeš da si cikloputnik, odnosno da si digitalni nomad. Šta bi to trebalo da znači? Da, digitalni nomad, to sam uvela kao termin pre 2-3 godine, mada sad se već kolebam da li jesam ili nisam. Pa digitalni nomadi su u principu ljudi koji nisu vezani za jedno mesto življenja. Njihov posao je vezan uglavnom za brzi Wi-Fi, tako da mogu sa bilo kog mesta na planeti da rade, i to je milionska zajednica ljudi, zajednica, mislim, ne znaju se oni između sebe, to su uglavnom web dizajneri, fotografi, pisci, blogeri, znači taj profil ljudi, marketinški stručnjaci i tako dalje, i oni biraju mesto na planeti gde će živeti, s tim što ja ne biram mesto gde ću živeti, ja putujem, pa onda stanem negde, onda pišem knjige, pa objavim te knjige, pa prodam knjige, pa onda zaradim, nastavim dalje, putujem, tako da negde jesam digitalni nomad, negde nisam, ali nomad sam svakako. Svakako je vrlo odvažno po meni odlučiti se za tako jedan krupan korak i krenuti na tako jedno daleko putovanje. Ideja se rodila mnogo pre nego što se sve to dogodilo, 2011. je li tako? Znači mnogo pre toga, pa eto, ako možeš nešto da mi kažeš o tim nekim početcima. Mnogo se promenilo od tih početaka. Ideja je bila da, pošto sam ja pisac po vokaciji, po zanimanju profesor književnosti, ali nisam radila već godinama u struci, u tim nekim lošim vremenima. Radila sam svašta drugo, završila sam u kompanijama velikim, kao menadžer nekih osiguranja i tako dalje. Ideja je bila da se vratim i da se vratim sebi, da radim samo ono što volim i što smatram da je neka moja vokacija i što smatram da je nešto zbog čega sam ja na ovoj planeti, jel? Sad, pošto sam već pravila neke ture i volila sam i planinarinje i bicikliranje, bila sam i izviđač još od detinjstva, ugošćavala sam ljude na proputovanju kroz Beograd preko zajednice Couchsurfing i Warm Shower. Lepo. I onda je to nekako samo po sebi se iskristalisalo. Kad sam se ja prisetila da ja želim da znači, živim samo od pisanja i da izađem iz svih sistema, da ne budem više deo sistema, jeste, da budem out of the box, onda se iskristalisalo da bi to najbolje funkcionisalo ukoliko bih ja putovala, jer je između ostalog i to odlično i zbog inspiracije i zbog novih priča, a znači omogućava mi tu slobodu da mogu svoje vreme da organizujem kako želim, da mogu znači da budem gde hoću, kad hoću, koliko hoću. Tako da, sad, umeđu vremenu je to postalo nešto sasvim drugačije od onoga što sam ja planirala. Moja prvobitna ideja je bila da ja napravim neki krug oko sveta. To se računa kad se napravi 4000 km, koliko je obim ekvatora. I onda da se vratim, napišem knjigu i sad kao ja postanem nešto tu slavna. Šalim se, ali eto, kao probijem taj led. I onda posle, ne znam, da živim od pisanja ili od nečega. Međutim, već u nekoj drugoj godini to se meni toliko dopalo, toliko mi ušlo pod kožu, da naprosto više sebe ne mogu da zamislim u nekom konvencionalnom načinu života. Ja bih voljela, ukoliko se slažeš, eto, na početku pre našeg razgovora, da pročitam nešto što sam pronašla na tvom blogu. Samo napred. Samo. Evo ovako, kaže: nemam tačnu maršrutu, nemam zacrtan broj kilometara koje treba preći u danu, nedelji, mesecu, godini. Vozim dokle mi je lepo i odmaram se, družim se sa ljudima, fotografišem, pišem, crtam. Budim se sa osmehom bez sata i nikada nikuda ne žurim. Imam sve vreme sopstvenog života da uradim najbitniju stvar na svetu, da proživim svoj san. Koliko je važno živeti svoj san i šta misliš, da li je moguće da ga može baš živeti svako od nas?
To su tu... teško pitanje. To su već filozofske pitanje, pa mislim, to je nešto na što svako sam sebi treba da odgovori, mislim, nije moje da odgovaram za druge ljude. A, kao dete, ja sam čvrsto, kao i većina dece, verovala normalno da ću raditi ono što volim i da ću živjeti svoj san i da imam, da ima posebnog značaja što sam ja tu, to je normalno, jel? Planeti, jel? Ove, i onda kad ste mladi, ono, verujete da ceo svet otprilike samo čeka na vas i da ste vi tu sa određenom misijom. I onda se desilo kao što se desilo mnogim ljudima, većini ljudi, da mi život odvukao na sasvim neku desetu stranu. I u nekom trenutku, kad sam već bila na pragu 40-ih, samo sam se prisetila reči mog pokojnog oca koji je govorio ovo, ide u životu najbitnije da radiš ono što voliš i da slediš svoj san. I to kad sam se ja prisetila toga, ja sam shvatila da ja sam zaboravila što znači reč san uopšte. I to je krenuo ono sistem odbrambeni, kakav san, o čemu pričaš, treba misliti od čega se živi, viš kako su teška vremena i tako dalje. Onda sam imala onako jedan ozbiljan razgovor sa sobom, analitičan i introspektivan i da. Tu sam priznala sebi da zapravo nisam čak ni pokušala da ostvarim svoj san. Da sve što navodim kao razlog, da su izgovori zapravo. I onda sam shvatila, ako to ne budem pokušala sad da uradim, sledeći put, ako se budem setila opet toga da sam promašila, možda ću biti bolesna, bit ću svakako starija, možda neću imati nikakvih mogućnosti to da uradim. I pošto neki moj kredo, život nije od uvek da čovjek možeš da živi sa svačim samo ako ne lože sebe, pa se trudim da budem iskrena prema sebi koliko je god to moguće, a onda sam sebe dovela u tu situaciju da ili ću to uraditi, barem pokušati, i onda ću moći da kažem, ok, nisam uspela, ali sam probala, nemam za čime da žalim, ne mogu da kažem nije bio sticaj okolnosti, ne, ja sam probala, nisam uspela, ili ja sam probala i uspela sam. I znači sve sam uradila da podstaknem sebe. Sad, ljudi se lako odriču snova, misle da nisu bitni, život odvuče na svoju stranu, ljudi opet misle da je to tako moralo, treba svako da sede sa sobom. Moj neki, pošto sam bila u toj poziciji, a sad sam u ovoj poziciji, za sve se u životu plaća cena, za svaki izbor. Samo je pitanje da li plaćate cenu za ono što volite ili za ono što morate. Što su vam drugi odredili, nametnuli na neki način. Znači, ako bi mene neko pitao u tom smislu, vredi izboriti se za svoje. Nije lako, ništa nije lako, užasno je teško. Ali sve je teško, teško je ovo drugo. A onda bar znam zašto to radim. Mislim, to je. I to ispunjenje i taj osjećaj koji sada imaš, verovatno je nezamenljiv. Apsolutno, s tim što se ja stalno prislišam. Ja sam, i sad sam na ovoj posljednjoj ovoj vožnji, pre nego što sam došla ovde, pošto jedno vreme pričat ćemo, verovatno nisam vozila, radila sam u Kini kao nastavnik jezika, da zaradim za dalje. I onda sam, znači, kad sam ponovo krenula na turu, opet sam se preslišavala da li je to što ja želim da radim, da li sam umeđu vremenu nešto promenilo, možda želim sad neki konvencionalni, jer menja se, snovi se menjaju, naravno, kako vi se menjate, tako da to je samo meni veoma bitno da pratim svoje, ne mogu da radim nešto u što ne verujem. I ono što se meni sviđa, baš stoji na tvom blogu, da prosto tvoja ideja nije bila da ti sad kao ideš, da daješ nama, jel, primer, kao, da budiš uzor kako treba da se pa živi. Posla. I kao što si rekla... Nemojte mirati biciklom oko sveta, to treba budete mnogo ludi to da radite, javite. I isto voliš da kažeš da prosto ne ideš na to putovanje da bi našla nekakav smisao života i odgovorila sebi i svima na neka večna pitanja. Nego je prosto to tvoja, ajde da kažemo, misija, jel? Pa da, zato što ljudi jednostavno, no, to je naravno, to je razumljivo, ljudi razmišljaju u kategorijama i žele da postave sve u neke poznate kategorije. Jedna od lakših kategorija za poimanje ovoga što ja radim i što rade neki ljudi poput mene jeste, aha, oni tragaju za nekim smislom. Ne tragam, ja sam izašla iz biblioteke, ja sam prvih 40 godina živala u bibliotekama, to je moja vokacija, moja struka, sa 1000 pročitanih knjiga, odgovorila sam sebi na sva bitna filozofska pitanja vezana za mene. Bila sam neko ko uopšte nije želao da putuje, kao što ima se putuje u stvarnom životu, putuješ u sebe i to ti je najbitnije putovanje. Dakle. E sad sam otišla u drugu krajnost, znači, i ne mislim da to treba da bude uzor. Ono na što sam ja strašno ponosna, to su dve stvari u vezi sa ovim što radim. To je da meni se javljaju stalno ljudi da mi kažu da sam ih podstakla, da
počnu da realizuju neki svoj san, šta god to bilo, nekad je reč o hobiju, nekad je reč o životnom opredeljenju, da učine nešto za sebe, jer ako sam mogla ja u 40 godina žensko samo, bez para, sa kršom od bicikla, bez ičije podrške, da krenem i da istrajem u tome, onda može svako da učini nešto za svoj san, ne mora to da bude sad životna vokacija, to što ti je san. Ja imam se čovjek koji je počeo da se bavi fotografijom posle 30 godina, to mu je bio san kad je bio mlad, pa nije kao bez veze, pa da, evo ga sad pravi izložbe. Znači, on je i dalje amater, ali uživa u tome, dobio novi kvalitet života. I druga stvar na koju sam stvarno ono ponosna, to je zahvaljujući tim mojim objavama, prati me onako priličan broj ljudi na društvenim mrežama, doprinela sam da ljudi shvate da putnici, da stranci nisu neki sad tamo opasni ljudi koji će nam naneti zlo, nego da počnu da ugošćavaju ljude. Ako ne možeš ti da putuješ, možeš da pustiš ljude da dođu u tvoj život, da dovedeš svet kod sebe. Tako da to me baš onako, posle te mreže, pomenula sam kao surfing, warm shower, i mnogi ljudi su se učlanili i ugošćavaju i stalno mi šalju poruke, ugostio sam Nemca, ugostio sam ovog, ugostio sam ovoga iz Hrvatske, ovoga iz, ne znam, Mađarske, i to je meni super. I voliš ti često da kažeš u intervjuima da prosto ljudi možda ne znaju, ali ljudi su svuda isti. Pa su ljudi svuda isti, mislim, svuda imaju iste... Potrebu da pomognu. Jeste, da pomognu, svuda su ljudi generalno dobri, naravno ima procenat zlih ljudi svuda, mislim, neminovno je. Ali svuda ljudi imaju iste brige, iste probleme, iste snove. Kad malo pričate sa njima, uđete u njihove kuće, oni me pozovu, ugoste me. Vide, mislim, ono, kubure s ovim, kubure s onim, problem, dete, tinejdžer, ne znam, beba se rađa, mislim, svuda je to isto. Sada se tu nešto dešava. Ono što je meni, ajde da kažemo, sad svako će reći kako to krenula si bez para, krenula si sa kršem od bicikle, ti si zapravo svoj stan dala na iznajmljivanje, ali tako, izdala si stan? Da, ja sam izdala stan, evo tu baš u kraju, samo to je bilo, to i dalje, mislim, sa tom sumom u principu, ok, ja sam putovala prvi godinu dana sa tim novcem, ali to nije dovoljno, to je 150 evra i to je jako mali budžet, mislim, putuju ljudi i bez toga, putuju ljudi i bez novca, samo je to baš naporno. Zato što zavisite od drugih ljudi, znači sad kako to izgleda, evo da to, pošto ljudi ne znaju i misle da sad to se svodi na neke ružne stvari, uopšte nije reč o tome. Dobre. Znači, primjera radi, ja sad putujem na biciklu i sad prolazim kroz neko selo i ja ću stati, pitaću za vodu. I sad u tom razgovoru oko vode, oni će shvatiti odakle sam ja, šta radim i tako dalje. I verovatno će me pozvati, pošto to je kao i ovde, mislim, gostoljubio, ej, aj svrati na kafu ili evo, da ti dam jabuke, da ti dam nešto. Ali znači, mora se stalno imati taj kontakt sa drugim ljudima, novac znači nezavisnost, kao i u našem svetu. I s te strane naporno, jer ne znate kad ćete sresti neizvjesno nekoga, pa da. E sad, znači, na početku, eto, ti si imala taj neki mali budžet. Ja koliko se sećam, tada su ljudi negde opet na početku, pratila sam te od početka, došla si na ideju da ti, eto, dobri ljudi uplaćaju određene delove. Da, ali nije to išlo tako, to je išlo ovako. Pošto sam ja krenula sa saputnikom i partnerom tadašnjim, kog sam upoznala tražeći društvo za put oko sveta, Amerikancem. I onda kad sam ostala sama, desilo se, znači mi smo putovali zajedno 8 mjeseci i umeđu vremenu ja sam pisala svoj blog i to sam postavila na B92, tamo sam VIP bloger. I ljudi su me pratili, ljudi su videli, znači imala sam mnogih problema, ne odustajem. I onda se desilo, ostala sam sama, ostavio me čovjek. A posle toga je moj podstanar po srpskom dobrom običaju pobegao, ostavio mi dug od 600 evra za infostan, koji do dana današnjeg nije platio. Ja sam prvi put progovorila o novcu, znači ja nikada pre toga nisam pričala otkud pare, kako pare, ni koliko se mučim ili ne mučim. Nego sam samo rekla, ok, ljudi, mislim da ću sad stati neko vreme, idem da volontiram negde, dok ne nađem drugog podstanara, dok se ne skupi malo novca, tako da verovatno neće biti ovih objava. I onda su ljudi pitali kao, pa šta se dešava, znaš, što ne kukaš, što ne tražiš.
pa ako ne mogu tražiti, mislim, kako da tražim. Onda su mi oni predložili, ajde napravi neku akciju da možemo da te doniramo, a da tebi ne bude sa donirano. Onda sam ja napravila akciju 1 km 1 euro, znači ako želiš da ja vozim za tebe negde, i oni su skupili, znači to su blogeri, to nije kuća B92, nema ništa s njim, nego znači to su blogeri ljudi, skupili su nekih 700-800 km u tom trenutku, što je meni bilo ono par mjeseci života. I nakon toga isto jedan bloger, Milan Novaković i žena koja je radila za njega, Višnja Pokorni, oni su pokrenuli portal u Engleskoj tipa politikinog zabavnika, i predložili su mi da pišem putopise za njih, odnosno da stare moje blogove preradim, i oni su to prevodili i oni su mi plaćali redovno. I to je trajalo naredne 2 godine, i u trenutku kad je Milan prodao svoju firmu, pošto on jako uspešan čovjek, napravi tako pa proda, IT onako stručnjak, on je meni dao jedino sponzorstvo koje sam ikada dobila u životu, materijalno, dao mi je 2000 dolara kao otpremninu. I onda sam ja otišla, u Nepalu sam bila, završila sam uspon na Himalaje, sela sam, počela pišem knjigu, i nakon toga sam počela prodajem knjigu i od tada živim od prodaje svojih knjiga. Sjajna priča. I dobro, naravno, kad mi je ponestalo para, sad stala sam u Kini, predavala engleski. E, to sam htjela. Koliko je teško ili lako pronaći posao na tako nekim mjestima gdje se ipak pojavljuješ tu kao stranac i niko te ne poznaje? Pa znate kako, znaš kako... Kako dolaziš do posla? Pa to sam radila, radila sam u Rusiji, sam prodavala kvas, to kad sam ostala bez para na ulici, sam prodavala kvas. Da, tad su se ovi blogeri angažovali, jer je to bilo, onako su mi izmanipulisali maksimalno ti tamo vlasnici. Pa nije teško, mislim, ja imam 50 godina, ako ja mogu da nađem posao, mislim, može da nađe svako. Samo je stvar da li želite to ili ne želite. Mnogi ljudi putuju na taj način, postoje, može se volontirati, znači idete negdje, radite besplatno, ali imate stan i hranu. Druga varijanta je da se ide pa se nađe neki sezonski posao, nađe se, mislim, to je vrlo jednostavno, bilo gdje, posebno engleski ako se zna, čak nije potrebno ni da se zna nešto, previše zavisi od zemlje. A to radiš preko interneta ili prosto u kontaktu? I jedni drugu, u kontaktu s ljudima i, pa da. I onda se zadržavaš na tim poslovima neko vreme? Pa ja nisam, ja sam samo to radila, znači to u Kini što sam ostala. Koliko si tamo ostala dugo? U Kini sam ostala od februara 2017. do leta te godine, onda sam pravila turu, trebalo je da napravim, pa sam kičmu povredila u Kirgizi, pa sam se vratila u Kinu od septembra i do maja ove godine sam predavala u Kini u jednom trening centru i nakon toga sam nastavila. Ajde da se vratimo na onaj početak, znači ti si na putovanje krenula sa partnerom koji nije bio samo partner za put, već i emotivni partner. I eto, sa njim si putovala punih 8 mjeseci, pa eto, punih. To je dosta, jeste, to je za... Namjerno sam rekla punih 8 mjeseci. To je za analognu, konvencionalnu životu 8 godina, kad ste na putu u ekstremnim uslovima, spavate u šatiru od 2 kvadratna metra, to je... I pritom tu osobu ne poznajete, dobro. Jeste, to je. E, da čujemo to iskustvo. Pa ne znam, ja pričala sam o tome dosta, to je davno prošlo vreme već, mislim, ja imam svaki dan takve doživlje i toliko novitete, ja ne stižem da downloadujem sve to. Pa eto, ukratko, ajde, taj početak pre nego što si nastavila sam. To je bilo super, mi smo se našli, znači on je mene kontaktirao, ja sam postavila oglas, mislim oglas, to je traženje, postoji, to su sve duge priče. Crazy Guy on a Bike je najveći portal biciklistički na svetu. Jedna od sekcija na tom portalu je tražim društvo za putovanje. I tamo se navede šta sve hoćeš da imaš od... Hoćeš muško, hoćeš žensko, mladog, starog, koji prelaze ovoliko, onoliko, koji plaća karticom ili je ono backpacking varijanta ili je, ne znam, gerila varijanta. I onda se ljudi javljaju. I tako sam ja postavila oglas, tražim društvo od 2-3 ljudi, idemo na put oko sveta 3 godine, minimalni budžet, ispod 10 dolara dnevno i tako dalje. Onda su se meni javljali neki Amerikanci, Kanađani, mahom, stariji ljudi u penziji, i onda se vrlo brzo ispostavilo da to što je njima jeftino nije meni jeftino i da nikako ne možemo tu da se nađemo. Pritom nisu imali ni neko veliko iskustvo. I onda se jedan od njih koji se javio je bio Brian, mojih godina, razveden, to mi je odmah rekao, sa ogromnim iskustvom, putove, on je proputao više od pola sveta, biciklom je putao nekoliko godina po Africi i tako dalje, sa bivšom suprugom.
I sad on imao tu neku ludu ideju kao da prvo nađe životnog partnera, pa da krenemo zajedno na put. Rekao, dobro, onda smo i krenuli se dopisujemo, naravno razmenili fotografije i kako sad to ide, i onda Skype i tako dalje. I onda je on u martu 2011. došao u Beograd, otišli smo na Siciliju, napravili probnu turu na Siciliji, to je ispalo super, mi se zaljubili, odlučili da krenemo skupa, u julu, pošto je on imao neki posao, programer je zatvorio taj posao, on je doleteo u Slovačku i Slovačka, ja sam uzela bus, otišla do Slovačke i mi smo, znači, od 24. jula 2011. krenuli iz Slovačke pratići prvo masiv Karpata, potom preko Balkana, spustili se, znači, Crnogorsko primorje, Hrvatsko-Crnogorsko, Albanija, Grčka, Turska i u Turskoj smo se rastali, znači, to nije išlo jednostavno, dvoje ljudi sa dva različita kraja sveta koji se ne poznaju, nema isti kulturološki model, žive u ekstremnim uslovima, jer moje iskustvo posle na putovanju, što sam sretala, uglavnom parovi, ako nisu parovi, pritom govorim i o isto, znači ono, drugari, drugarica, nebitno, moraju jako dobro da se poznaju da bi mogli da ostanu skupa, jer to su, svako putovanje je veliki test, a ovako nešto je baš onako, ekstremno. Ja moram da pomenem da te i moja porodica upoznala u jednom trenutku kada si bila sa Brajanom u Istočnoj Srbiji. Da, to je bilo super, to smo nadosali, pekla se rakija, ovi, da, oni su me ugostili. Baka je bila, jel tako? Yes. Baka i brat. I brat je pričao engleski, to se sjećam, on je baš lepo pričao sa Brajanom engleski. I Brajan je bio super zainteresovan, prvi put u životu video kako se peče rakija. Mm-hmm. I onda mu je on pokazivao sve te kazane i ne znam kako se to zove. I on je to temeljno pisao u svom blogu. Evo, odlično, da se pročitam. Eto, ja nisam ni znala, eto, u to vrijeme sam ja i počela da te pratim jer mi je priča bila interesantna i evna sam ovdje. Da, mi smo imali mnogo lepe doživlje u Istočnoj Srbiji. Sad su mi se nedavno javili, nabasali smo na grupu lovaca tamo u nekoj planini, ujutru, i sad to je išla scena ovako, to je neki zemljani putić, baš uzak putić, Brajan vozi ispred, već je hladno, već je to neki oktobar mjesec, kraj oktobar, pa ovako, ali mnogo hladnije bilo. I on vozi ispred mene, ja vozim iza i ja samo vidim ovako, izleće iz grmlja, ruka jedna sa flašom. I čujem rakija. I sad on je već znao za reč rakija. I iskače grupa lovaca, ništa nisu ulovili. Inače lov na divlje svinje, naravno. Ali je zato na haubi nekog stojadina, poslagane kobasice, domaće vino, sve. I onda su oni nas tu ugostili. I onda je to bilo, to je 2011. Još mobilni nisu, tek su počeli da se pojavljaju prvi smartfoni. I onda je to bilo super zanimljivo, jer su oni u tom, neka ne dođe. Kao planina i onda svi tap na Facebook šalju slike, znači to je onako nadrealno bilo, jedna od epizoda, da. Odlično. E sad, šta me zanima, u jednom trenutku, znači tom važnom trenutku, ti prestaješ da pedalaš sa njim, krećeš sama. Ne, on je prestao da pedala sa mnom, da se napravi bitna razlika. On je prestao da pedala sa tobom, ti krećeš sama na tvoje putovanje. Suočavaš se naravno sa strahovima, hoću malo da pričamo i o tome. Na što sve nailaziš u onom trenutku kada ostaješ sam? Kako misliš na što sve nailazim? Šta ti se dešava u tom trenutku, znači kada ostaješ sama, sa čime se suočavaš i kako teče dalje putovanje? Meni mnogo značilo to što smo mi išli zajedno zbog njegovog iskustva, naučila sam baš dosta. I tu sam između ostalog, u tih 8 mjeseci sam i pomerila prvi put granice svojih strahova. Ja sećam te scene neke na početku kad smo hteli nešto da ručamo negde, postavljamo se doma, sedemo na travu, izlazi neki tamo seljak u Slovačkoj još bilo i kaže, tu su neke zmije, znate, ujele nešto. I ja višli, nećemo tu da sedimo. I Brian kaže, žalost, ne znam, nisu baš zmije, tako. Ne čekaju nas. Da bi posle 5 godina ja sedala ovako, burmanski piton ide na mene i moja prva pomisla je, kamera mi je tamo, ne mogu da ga slikam. Niko mi neće verovati, znači. Koliko se to pomera. Dobro, ja sam naučila, jedna od stvari koju sam naučila, da ne šetaju okolo manijaci, da sad neko vreba gde ću da postavim šatru, i baš čekaju mene, naravno. Međutim, onda sam možda i previše bilo opušteno u početku, pa se desilo da sam imala neke
Ono, čula se neke korake oko šatora. Mislim, nisu bili koraci, ispostavilo se posle da je bio jež, a jež diše kao čovek, to je često, ljudi se prevare. Ali dovoljno da mene onako poremeti i bio mi veliki problem taj zbog, znači, novca takođe, kako da rešim to pitanje. Ali karte su same počele da se, tako to uvek, mislim, kao i u životu, samo što je očiglednije na putu. Ako istrajavate u onome što zaista verujete da treba da radite i ako vas to ispunjava, uvijek kad mislite, sad nema dalje, gotovo, sad, propast, ono, odnekud kanu te pare ili se desi nešto, da, tako se desi i na putovanju. I bio je taj strah veliki nakon tih koraka. Ja sam jedno vreme onako opsesivno tražila gdje mogu da se smestim. Bila sam u Grčkoj u tom trenutku, to sećam. Mm-hmm. I nisam imala neko lepo iskustvo, iskreno, sa našim komšijama pravoslavnima. Dobro. Uglavnom mi nisu odobravali da kampujem u njihovom, u njihovim dvorištima. I onda opet sad sticaj okolnosti dobila sam neku onako vrlo zlonamernu poruku na mom blogu, koja mene zapravo trvila. Čovjek mi je nešto napisao, verovatno sa nekim sasvim drugim motivima. Otprilike, smešno je to što radim, kao sram te bilo, tu se ponižavaš, pitaš za da postojiš šator na nečijem imanju i tako dalje. Ako se bojiš, ne treba to da radiš. Ja sam čula to, ako se bojiš, ne treba to da radiš. I onda sam opet sela, popričala se s ovim, stvarno sam shvatila, čekaj, mislim, ako ćeš to da radiš, onda moraš da naučiš da živiš sa tim. Nema smisla raditi to, strepeti non stop, ja sam i dalje jako oprezna. Dobro, ali ti znači uvek gledaš da to bude u dvorišta nekih kuća, Ne. Moj princip je ili potpuna divljina, da me niko ne vidi, ostajem, znači, skrivena, ili da imam što više svedoka. Mm-hmm. Znači, to je, ili svi da me vide, najgore kad te vidi jedan čovjek. Nikad ne znaš. Znači, ja se jako čuvam. A možda mi opišeš tu jednu noć koju si, eto, prespavala upravo u nekoj divljini, gde nisi bila, Kako, mislim, ja šta se opisuje tu, to je, dođeš lepo. Prvo iskustvo. A prvo iskustvo mi je bilo negde u Grčkoj, kažem, bilo je pored aerodroma, to se sećam, i našla sam neku, videla sam ograde je bila i tu se ulazilo u neko dvorište napušteno, to baš nije bila divljina, ali bilo pored aerodroma. Ništa, tu sam lepo našla mesto bez problema. Mm-hmm. U divljini, gde sam prvo u divljini, tu nemoš sekund davno bilo, ali bio neki maslinjak i to se sećam. Dobro. Ništa, samo sam stala, znači, pošto je put prolazio što dalje od puta, mali je šator, taman je da se ne vidi, stanem obično još za dana da bih mogla da osmotrim dobro teren, uvek obratim pažnju da li ima nekih tragova, ne. Mislim, to je već stvar, vinetu ovih preživljavanja, da li ima flaša, konzervi, opušaka, tragova. Ako nema ničega od toga, onda postavim šator, trudim se da, znači, uvek imam kamperski tuš, mislim, improvizovan tuš. To radim tako da zaista niko ne može da me vidi, ako treba to radim u šatoru. Ima na mom vlogu. Videla sam i na YouTube-u daješ savete isto, kako se istuširati na putovanju, kako, da. Uglavnom, spremim večeru, spremim sve i povučem se u šator pre mraka. Koristim samo, ako nisam sigurna da niko ne može da me vidi, da slučajno ne bih privukla nečiju pažnju, koristim to ultracrveno svetlo koje meni omogućuje da mogu čitam i ostalo, a nije vidljivo s polja. Ako sam pak negde gde ima ljudi gde su me vidjeli ili mi neko dao dvorište i tako dalje, onda bez problema. Da, opušteno. Tako da, baš vodim računa. Iza svih ovih 7 godina imala sam, naravno, nekih situacija incidentnih, ali ništa ozbiljno, i s obzirom na to da ja u 85% slučajeva kampujem,
to je zanemarljivo. To je zanemarljivo. Svaka žena više imala problema u gradskom prevozu nego što sam imala. Od nekih 6-7 situacija neprijatnih koje sam imala, možda su dve bile samo vezane za to što sam žensko. Sve ostalo nisu znali da li je žensko, da li je muško unutra. Prva knjiga nakon, prvo da kažem da si ti u stvari pre prvog romana koji si napisala na putovanju, ti iza sebe imaš dve knjige koje si izdala, jednu 1994. i drugu 2005. Pa eto, možeš kao neku uvertiru pre ovih romana. 1994. To je bio konkurs, tada još Jugoslavija, tradicionalni konkurs Matice Srpske, najpoznatiji konkurs za prvu knjigu, za neafirmisane pisce do 30 godina. I to je ono, anonim, tada je bio je poznat po tome što najjači kritičari su u žiriju. I to ima, zna se u tim književnim krugovima, ako prođeš na tom konkursu, ti si mlada nada, otprilike. Tu sam prošla sa pripovesti Dok su duše lutale. To je znači kratka forma, nije romana, nije ni pripovetka, nego nešto između. Dobro. I to su oni kasnili, tad nije bilo već para, pa je objavljeno 95. iako je konkurs prošao 94. I onda sam po drugu knjigu lične priče u izdanju Narodne knjige objavila 2005. To su znači kratke priče. I eto, pisala sam malo, ali od srca i to me, to je zapravo bilo ono, a šta te je sprečavalo da pišeš, što to ne radiš? I sad za 7 godina, znači ja sam objavila... E, možemo da vidimo te knjige, da. Objavila sve ovo. Sad si postala plodan pisac. Da, evo. Dobro, znači bila ti je potrebna avantura da se pa bilo mi, ne, bilo mi je potrebno znači, da odlučim da to želim da radim i da shvatim da to jedino ima smisla za mene i da ne tražim više izgovore nego da radim ono što hoću. Svaka čast. Sad da ne putujem, uopšte nije imperativ da mora da se putuje da bi se pisalo. Jednostavno, to je moj doživljaj, verovatno da bi se uspostavio taj tas od nekoga ko je izašao iz biblioteke u svet, da bi sad neki balans se našao, ali je poenta u tome da sebi ne omogućavam više izgovore, nego knjige tražim načine. Knjige su zaista naišle na ogromno interesovanje čitalaca i meni je mnogo drago što imamo šta da čitamo. I što si uopšte odlučila da sve te svoje avanture deliš sa nama, jer zaista mislim da je važno da, eto, da imamo neke dobre knjige. Pa, tu, blizu nas, ja. Da. Hvala, prvi polazim roman sebe, za Kotrljima da? Oko svete od tih prvih osam, to je prvo autorsko izdanje, pa sam te godine 2014. prvi put i došla u Srbiju posle 3 godine na putu. Promovisala knjigu i onda sam ustupila autorska prava Laguni. Dakle, ovo ne postoji više u ovom izdanju, postoji u Laguninom izdanju. Dobro. Druga knjiga koja se, zapravo ona treća objavljena, druga koja je objavljena je preko Himalaji i Gobija. Znači, ja se izvinjavam, možemo da nađemo sada ovu knjigu? U Laguni može, da. Ovo je isto Lagunino izdanje, samo je rasprodato i oni ga neće raditi ponovo, ali ja ću raditi do kraja ove godine, reizdanje, preko Himalaja i Gobija. Biciklom sam prešla Anapurna kružnu rutu na Himalajima nepalskim, to je 5416 metara i to je dnevnik tog putovanja i potom sam prešla pustinju Gobi od, to je 2013. i 2014. Prešla sam pustinju Gobi od Pekinga kroz unutrašnju Mongoliju pa kroz Mongoliju, znači od juga ka severu, to je nekih 1000 km manje više. To je znači dva putopisa zapravo, dnevnička putopisna proza. Nomad je autorsko izdanje. Nomad je zapravo hronološki nastavak za Kotrljane oko sveta, pošto za Kotrljane govori o prvih 8 meseci, kako sam se ja odlučila, kako je išla ta priča s Brajanom i znači do našeg razdvajanja i do te moje odluke, ok, nastavljam sama, strašno mi je, teško mi je, ne znam kako ću, ali moram to da radim. Znači, nadovezuje se na prvo, ovo da. Ovo se nadovezuje, ja sam već sama i ovo je o moja 2 meseca putovanja u Turskoj. Turska je zemlja koja je meni zapravo mnogo pomogla da ostanem na putu, jer ta gostoljubivost, to tamo što sam doživljavala, to je. Postoji, naravno, postoji, nije, ali meni je mnogo značilo. Malo je drugačije sada, jer oni imaju sad problema, to je 2012. ipak bila. Da sam bila u nekoj drugoj zemlji koju bih manje razumela, kao recimo Kina, nisam sigurna da bih ostala na putu.
Znači, hvala zahvaljujući. Da, hvala. Prvo smo mi slični, normalno. Naravno. Samo su oni za nijansu više sve. Znači, mi smo ono super za druženje, za zabavu. Oni su još više, ali nemaju tih problema, nisu imali ekonomsku krizu. Mi smo gostoljubivi, oni su do zla Boga naporno gostoljubivi. Ne puštaju te oni. Pozovu te na čaj. Ti prihvatiš poziv na čaj, i onda kad izađeš iz kuće, ovaj drugi te zove na čaj. I ako nastaneš da prihvataš poziv na čaj, ti nikad nigde nećeš otići. Da, umrećeš od čaja. Nomad može se čitati kao nezavisna knjiga, jel? Da, svaka može se čitati kao nezavisna. Znači, uopšte nisu vezane. E sad, tu, ovaj Nomad 1, moja ideja je bilo da ja pratim svoje putovanje, međutim, mnogo brže putujem nego što pišem. Tako da tu se prekinulo, sledeća knjiga bi trebala bude o Gruziji, pa potom o Rusiji, pa planiram jednog dana. Sad kad bih stala i da samo stignem sebe do trenutka sadašnjeg, mislim, trebalo mi 7-8 godina pisanja, ali kontinuirano pisanje. I bila sam, znači, poslednja knjiga, onda sam objavila dva priručnika. Da. 2015. vodič za putovanja biciklom i priručnik za kampovanje. E, to može da bude interesantno. Nema više rasprodalo se. I to planiram da radim reizdanje. Pošto sam u trenutku kad sam njih pisala imala preko 1000 noći kampovanja, što mislim je onako... Dovoljno za tako neko. Retko ko s ovih prostora je sabrao toliko pod otvorenim nebom. Preživala sam svašta sam preživala, mislim, i oluje i grad veličine Oraha i monsune i tajfune i poplave, zašto sam preživala. I to u nekvalitetnoj opremi. Tako da, ljudi koji su čitali kažu da je okej, da su dobili dosta informacija i da im znaju šta. I ono sada, što želimo da pokažemo gledalcima. Da, zbog čega sam došla sada, došla sam zbog promocije knjige Severna Koreja. Putovanje po zemlji Kim Jong-una. Hoćeš meni da daš, možda ću ja... To je bilo putovanje biciklom, delimično. Dobro. Pošto u Severnu Koreju se ne može ući samostalno i ne može se putovati slobodno, nego jedino preko agencije, organizovanom turističkom aranžmanu, što košta strašno puno. Ali dobro, predavala sam u Kini pa sam zaradila. Tako da sam, a od uvek sam žela da odem u Koreju, naravno, i zanimalo me. Jedini je problem bio taj novac. I onda sam odabrala tu turu, provela sam tamo 7-8 dana. I sve sam to sabrala u knjizi koja je putopisna i prvi put imam ilustracije u knjizi. Da, ima sigurno oko, rekla si, 200-300 fotografija. Ima preko 300 fotografija. Prvi deo knjige je putopisna proza, 150 strana. Dobro. I posljednjih 150 strana je zapravo fotoreportaž. Može se i nezavisno čitati, a može, pošto uglavnom potpisi fotografija nisu istovetni onome što je u knjizi, tako da je tek kad se sve pročita dobije se kompletna slika, ali može i zasebno da se čita. Ko ne voli da čita, može samo da gleda fotografije i da čita kratki opis. Promocija knjige i tribine, šta nas sve očekuje? Krećem od sledeće nedelje, 7. oktobar je promocija u Beogradu, u Akademiji 28, to je na Slaviji, bivši Đuro Salaj. U velikoj sali, u 8 sati, može već od 7 se dolazi ko hoće, pošto je knjiga bila i u preprodaji, a bit će i sada se kupi. Tribina na kojoj ću ja govoriti, naravno ne o svemu što je u knjizi, ali o nekim pitanjima koje vidim da ljude najviše interesuju. Ja moram da nešto, ako možeš ti, pročitaj. Ili ja, ja ću da pročitam pošte. Znači, ovo je jako bitno, jer ljudi nekako očekuju ko ode u Koreju da se opredeli, da kaže, je, to je super tamo, oni su najbolji na svetu sistem, ili da kaže, to je zapravo onako kako Zapad tvrdi. Ja se ne opredeljujem, ja ne kažem ni jedno ni drugo, ja sam bila tamo da vidim, da čujem, da opišem, da iznesem. Analiziram sve, pokušavam da, ja sam rasla u staroj Jugoslaviji, moj tata je bio komunista starog kova. Da, tebi to nije bilo strano. Što je vratio stan, nije hteo stan da primi, zato što toliki ljudi nemaju stan, bože moj. Tako da sam mogla da pravim poređenja i mnogo toga mi je bilo poznato. S druge strane, ja sam u toj Aziji 6 godina već bila, tako da znam šta je kulturološki, azijski model,
što novi putnici ne mogu da znaju da je to tipično za celu Aziju, da to nije sad svojstveno samo Koreji, to je svojstveno celoj Aziji, a šta je politički uslovljeno. Tako da mislim da to je sreća neke za mene, da sam mogla malo šire to da sagledam. Naravno, daleko od toga da sam ja bilo kakvu sad istinu otkrila o Severnoj Koreji ili tako nešto, to je nemoguće. Mnogo je to kompleksnije nego što ljudi zamišljaju, nego što bi voleli da veruju. Tako da se ja ograđujem, ako me neko pita, ko što me pitaju novinari, da li bih živjela tamo, ne bih nikad živjela tamo, dobrovoljno, ali ja ne mogu da živim ni u ovom sistemu. Ja sam izašla iz ovog sistema, ja sam zakljuti individualac, ne verujem u sisteme, ne verujem u političke vođe, verujem samo u čoveka. Evo, sad ću da pročitam. Posle ću nešto da te pitam, došla sam na ideju. Znači, napisala sam u napomeni da se zna. Nikada nisam bila član ni jedne partije ili nevladine organizacije. Ne zagovaram ni jedno političko uverenje. Ne verujem u društvene sisteme. Ne divim se ni jednom lideru. Zakleti sam individualac koji iskoračuje iz zone komfora, dobrovoljno postajući outsider. Putujem u potrazi za dobrotom i lepotom u svetu. Jedine granice koje priznajem su zvezdano nebo iznad mene i moralni zakon u meni. Volim da slažem reči u rečenici i zbog toga pišem. U ovoj knjizi ne pretendujem na otkrivanje istine o Severnoj Koreji. Želim samo da prenesem ono što sam tamo videla, saznala i doživjela, kao i da podelim svoja osjećanja i razmišljenja. Ništa više od toga. I ništa više od toga ne moramo ni da kažem. Svako će, znači, stvoriti svoj sud o tome na osnovu onoga što sam ja videla, kako sam ja videla. Ne kažem da je to jedino relevantno. Gde bi živjela da, eto, da treba da se opredeliš u jednom trenutku? Gde bi živjela? Pa ne, ovog mislim, ja sam stavila više navrata. Provela sam 6 mjeseci na Nepalu, bilo mi mnogo lepo. Mm-hmm. Provela sam 2 mjeseca na Baliju, bilo mi je super. Pišući ove priručnike. Živjela sam u Vijetnamu 6 mjeseci, tamo ne bih živjela. Živjela sam u Seulu 3 mjeseca pisući ovu knjigu. U Kini ne bih živjela godinu. Reci nam nešto u Vijetnamu, zašto me to zanima. Pa Vijetnam nije moja omiljena zemlja nikako. Nije mi omiljena zemlja zato što mislim, ljudi su okej, sve to okej, ali me nalazim da dosta je naporno. Mnogo američkog novca je ušlo tamo i tamo se osjeća ta američka krivica i tamo dolaze ljudi da peru svoju savest, Amerikanci, i to je malo više uticalo na svest Vijetnamaca, da, koji to počinju da koriste. I promenili su, i nacije, meni kažu ljudi koji žive tamo po 20-30 godina, mm-hmm. To nije bilo ranije tako. I meni je to bilo strašno naporno u mnogim aspektima. Mislim, oni su jako srdačni, jako sve to okej, okay, ali meni lično nije leglo. Moja omiljena zemlja u tom delu sveta je Japan. Znači, meni je Japan i nadam se da ću jednog dana pisati knjigu o Japanu, planeta Japan. Postoji zemlja sveta i postoji planeta Japan. To je nešto sasvim drugačije, potpuno neopisano, mislim, potpuno je drugačije. Fascinantna zemlja, fascinantna kultura, fascinantni ljudi. Putovala sam 6 mjeseci od severa do juga, i uključujući i Okinavu, tako da baš onako, tamo bih volila da živim, recimo, i mogla bih sebe da vidim tamo. I ono što ti voliš da kažeš, da zašto su dobra ta putovanja, zato što prosto moraš svakog trenutka da budeš prisutan i da budeš u ovome sada, jel? Jer moraš da budeš i oprezna dok voziš. Da li bi možda bila sreća negde, ajde kažemo, da li je sreća dok ideš ka destinaciji ili kad stigneš? Ma, cilj ne znači ništa. Cilj znači u smislu da imaš razloga da se krećeš, ako ti je to motivacija. Sad različito ljudi funkcionišu. Moj problem je što uglavnom nemam cilj u tom smislu, zato nemam ni sponzore, ja? Kako ja sad da nađem sponzore kad nemam cilja? Ja sad putujem tamo, pa se vratim, pa odlučim, pa... Dobro si ti i prošla, kao, znaš? Pa da, ne, zaista, mislim, si... vrlo sam ja tu racionalna. Ljudi vole i to je nekako normalno, tako funkcioniše naš aristotelovski mozak, da se ide od starta do cilja, i sad ljudi tu navijaju, podržavaju i tako dalje. Kako mene da podržaš i da navijaš 7 godina, mislim, ja ću možda putujem još 27 godina. Ali ovo je hrana koju ti nama daješ. Dobro, to jeste, ne, nego samo kažem, različito je, i to je sve legitimno, nije ovo moje ispravnije od Jasno. Nečeg drugog. Jasno. Meni jednostavno sam cilj stizanje ne
predstavlja ništa posebno. Meni je sve ono što se desi od tačke A do tačke B, to mi je suština. Znači ono što je na putu do nekog. Jede, pošto emisija eto, nosi naziv Moja tajna, šta bi ti mladim ljudima koji eto, žele da se, kao što si malo pre rekla, pričali smo da li pre ovog intervjua o nekom čovjeku koji je zapostavio fotografiju pa je sada postao to što je želeo, eto da damo neku, ajde kažemo neki podstrek mladim ljudima da eto, skupe hrabrost i da urade ono što čekaju. Pa bilo je više takvih, da. Meni se javio jedan mladi čovjek koji je studirao flautu i bio je na prekretnici. Htio je to da napusti, pošto nije video nekog rezona da to radi, posebno ne u Srbiji. To je bilo pre 2-3 godine. I pitao me šta je mislim o tome. Ja sam ono sad može dete da mi bude dečko. Ja sam rekla da mislim da bi ipak trebalo da završi to, pa da posle odluči da li će da se bavi time ili neće, ali ako prekine onda i ako odluči da bi možda želeo, to već će biti kasno. Mislim, mnogo je teško, to se ne shvati iz te perspektive, kad izađeš iz te priče, ne, mislim, znamo mi svi to stariji da to ide tako. I ne znam, uputila sam ga na nešto što sam pisala s tim u vezi, zaboravila sam sad šta, i on je to pročitao i onda mi se javio, da mi kaže da je završio, da je diplomirao. E sad, nažalost, on je otišao izvan zemlje. Ne znam šta se dalje dešava. Negde, nije sad bitno. Našao je orkestar u kojem će da svira i tako dalje. Ali, znači, odlučio je da ipak živi svoj san i da se bavi muzikom, jer je to celog života jedino što voleo. I ja mislim da je to ispravna odluka. Opet, bilo je slučajeva, nedavno sam jednu devojku koja je htjela da krene da vozi bicikl po svetu, bez para, bez iskustva, bez, mislim, nikakvog znanja. Ja sam bar sedala pa surfovala i prikupila neke znanja. Ja sam, malo sam se uplašila onako... Šta da joj kažem, jer mi je to ličilo da ona želi da se izvuče samo, da pobegne samo od nečega, da nema konstruktivan cilj. I onako, i to je baš silovito želala. I onda sam onako natuknula sam joj i počela da joj govorim kako bi mogla da ode. Studiram muzikologiju, znači isto je talent ona, ili pevanje, solo pevanje, tako nešto. I rekla mi da puno košta master, da ovde ne može da zaradi za master. I onda se mi je rekao, pa dobro, ali evo, pričaš engleski, što ti ne bi onda probala u Kini, zaradiš prvo pare, pa završiš taj master, pa ako želiš to da radiš, ti ćeš taman imati dovoljno da kreneš na put i da se osjećaš mnogo sigurnije, godinu, dve, ne znači ništa. Ni ja nisam krenula one prve noći kad mi je to palo napred, nego sam kušala sebe 2 godine, da li je to, jer to je velika životna odluka. Jer o čemu se radi? Nije problem, ona će krenuti, može ona da krene. I ako doživi razočarenje kroz mjesec dana, ona će se vratiti i to će reflektovati na cijel njen život, na njenu sigurnost, na njen osjećaj uspješnosti, što je jako, to su osjetljive godine. I ona je otišla u Kinu, vedela se, javila se, ona je tamo pisala i na mom Facebooku. Dobila je posao ovako u Pekingu, mlada, peva, govori super engleski, sve, prezadovoljna je, putuje, već je bilo u Hong Kongu, Singapuru i tako dalje, i javlja mi se često, tako da sam baš sam srećna što, mislim, to su... Dobro, i ti si, znači, tu očekuje se od tebe da im daš neki savjet, ali mnogo je lepo što si odgovorna i što si opet opazna sa tim odgovor. Pa jesam, to je nezahvalno, da, znam, nezahvalno. Strašno nezahvalno. I ti možeš ti da budeš neko ko odlučuje. Jeste, i da je moje dete, ne bih mogla tako nešto, kako možete... E, sad me zanima, šta je za tebe uspeh, to još hoće te pitam, i šta bi bila tajna uspeha? Ne znam šta je uspeh, ja sam prvi nedavno počela da razmišljam o tome šta je uspeh. Mislim da je to potpuno individualno šta je uspeh i da tu ne postoje neki objektivni kriterijumi. Iako se svi mi nekako nesvesno osvrćaju na te neke objektivne kriterijume. Sad je uspeh kako ja prodam ovu knjigu 5000 primjeraka, pa mislim. Nije, možda je veći uspeh to ako meni i petoro ljudi do čijeg mišljenja držim kažu, e, ovo je dobro. Ovo je dobro, ovo će preživjeti sud vremena. E sad, pitanje šta je od toga meni uspjeh, da li je taj površni, kvantitativni, merljivi, ili je taj koji je mnogo teže dobiti i nije toliko lako merljiv, koji je čisto subjektivni. Pa to me zanima, taj neki možda najdublji uspjeh. Mislim da je taj. Jer meni je, na primjer, ja ne mogu da ti kažem sad za knjigu konkretno, ali mogu da ti kažem za nešto drugo, da sam od nekih poruka
znala da živim danima. Znači, to su poruke ljudi koji mi pošalju da su ih dotakli moji tekstovi, da su ih rasplakali, da su odlučili da pomognu nekome zbog toga. Jedan čovjek je postao, bio je, pušio je, imao je 100 kila, eno to je, on je pisao na B90, mislim, ima to, sve to može da se nađe, ništa ja ne izmišljam. I onda kad sam ja raskinuo, kad je Brian raskinuo sa mnom, on je čitao, to je bilo u Grčkoj smo bili, nova godina, mi smo se sreli ponovo pre nego što smo definitivno raskinuli. I onda on sad kaže, ja sam čitao tvoj blog, bilo je 2011. zima, ti si bila nesrećna i sama tamo, imala si objektivnih problema. I ja sam se zapitao, a šta mene sprečava da ja učinim nešto veliko i dobro za sebe, što će mi povratiti veru da ja mogu. I onda je, kaže, osetio sam se da sam uvijek želeo da trčim maraton, pa sad kako je vreme prolazilo, ono, počeo sam pušim, pa ko će to, pa posle porodica, pa deca, pa se ugojio, pa posle i tako dalje, i to je glupo, to je bez veze. I kaže, obuo sam neke patike stare, napravio krug oko bloka, mislio ja da je to sad 15 km, on ispod 500 metara, a ja duša u nosu. Uglavnom, on je krenuo svaki dan da trči, pomerao je te granice svoje i posle godinu dana mi se javio, istrčao je, on živi u Beču, istrčao je maraton u Beču. Međuvremeno on je postao, znači to je bilo 2012. On je postao Iron Man i jedan je od jačih Iron Manova sa ovog našeg prostora, poznati u tim krugovima. I takve priče sad mene neko pošalje nešto. Kako da te ne podstakne, i onda kad ja imam, znači imam i ja normalno sijaset problema i loših nekih trenutaka na putu i svega, i onda to mi onako, i to meni bude onaj feedback koji meni, pa vredi, znaš, ako vredi za još nekoga, za još samo jednog čovjeka. Samo jednu osobu da onda vredi. Provodiš. Da. To je utjecaj, to je izvršio si pozitivan utjecaj u svetu i mislim to je kućeš veću misiju od toga. Ti si Snežana mediji. Pa, na neki način. Svi smo mi mediji, samo pitanje šta sprovodimo, koju poruku nosimo. Nekako se iskristalisalo s vremenom da je možda neka moja misija da širim priču o ljudskoj dobroti, jer meni ljudi toliko pomažu, a ne meni kao Snežani, briga njih da li sam ja Snežana. E to sam htjela, to se isto pričalo u nekim intervjuima, jer nekako nas mediji non stop zastrašuju tim nekim naslovima u novinama. Stalno slušamo o nekim negativnim stvarima i zlim ljudima, ali ova priča je, ono, da kažem, suprotnost od svega toga, jer ti srećeš taj neki drugi deo populacije, jel? Pa, mnogo više ima dobrih ljudi nego loših ljudi, inače svet ne bi ni opstajao. Tako je, ali se mnogo manje piše o tome. Piše se mnogo manje o tome, to je opet stvar odluke o čemu će mediji da izveštavaju, jer ti možeš da napraviš paradajz od neke zemlje, možeš da napraviš ono, hell, ako ih izveštavaš negativno. Iskustvo svih putnika, ne samo moj, da je svet neuporedivo lepše mesto nego što nam mediji predstavljaju. Ali moraš se otvoriti, moraš krenuti, moraš verovati ljudima, ne možeš ti sad proći pored nekoga ko ti se osmehne i poželiti dobar dan, a ti ga ignorisati i tamo mrčati nešto i tako dalje, onda nećeš doživjeti, onda ne daješ priliku. Znači moraš biti otvoren, oprez postoji naravno uvek, to ne znači, biti otvoren ne znači biti glup i najvan. Treba napraviti razliku između opreza i... To se napraviti, to je ono, strah. Common sense, okay. To je, kako se to kaže, zdrav razum, to je zdrav razum, mislim i to što ti služi u gradu, služit će ti i na putu, još se to razvija dodatno na putu, to je nešto što mi imamo kao arhetipski obrazac svi. Znači, meni se često dešava da se zapanjim, otkuda to meni, nisam ja to čitala, nisam ja to naučila, nije to moja zasluga. To je nekud odavde došlo i to je, jer jedino je logično tako da bude. E to sam htjela, da li se nekad strahovi javljaju bez potrebe, a da ih mešamo sa nekakvom, ajde kažem, lošom negativnom intuicijom? Mislim, znaš, ne znam da me razumeš šta pitam. Da li ti se dešavalo da proceniš nekog kako ne treba? Da. Da se na kraju ispostavi da nisi imala razloga za strah? Pa da, naravno. Znači to radimo opet po nekim obrascima od pre, na osnovu iskustva koje smo već imali. Jeste, i čim se, ja sam primetila kad stanem, pa sam duže vremena opet u tim nekim konvencionalnijim vodama života, i onda kad krenem, uvek postoji onaj otklon koji se razbije s vremenom. Znači, postoji, onda ja sebe uhvatim u situaciju i kažem, dobro, Snežana, ajde, bilo je tolike godine na putu, šta sad,
razmišljaš o tome, znaš da to nije to. Naravno, za neke stvari moraš uvijek ostati oprezan i to je taj, ja sam sad upisala neki kurs samoodbrane. Čula sam, to je super, da. Znači, imala sam jednu situaciju nedavno sad u Koreji, gde sam naletala, ludak je neki naletao na mene, ništa se nije desilo. Ali je bilo, za mene je bilo onako stresno, zato što mene su pokušali jednom da opljačkaju, da mi ukradu bicikl, ne znam, desile su se neke stvari, potencijalno negativne, ali je bilo jasno šta će se desiti, bilo je logično, znači ovo su lopovi, ovaj pokušava da me poljubi, ovaj ne znam šta pokušava, to je sve u domenu logičkog anticipiranja. Yes. Međutim, onda sam naletala na ludaka, čovjeka koji se ovako tresao, koji je skočio sa bicikla. Da, tu već ne možeš da previdiš. Moje gume, ovako, ja sam mislila da će nož, to je pokret kojim se nož vadi, da će onda zareže to. I ja sam stajala, gledam ga i sad ja ne znam, Azici su jako miroljubivi ljudi generalno. Ja sam tu bila zatečena, nespremna, pošto je Južna Koreja jako sigurna zemlja. Dobre. Pa je skočio na drugi točak, ponovio to. Ja sam iskandalala tu situaciju nekako, prvo sam vrisnula, pa sam onda kad sam snimila shvatila da je ludak i da nemam čime da se odbranim ako krene na mene. Onda sam spustila, to je, opet kažem, taj neki zdrav razum ti kaže šta treba, samo slušaš sebe, šta treba da radiš. Onda sam ga najmolećivijim glasom, ono kao, please leave me alone. I onda je on rekao, no English. Ja sam pokupila stvari i zapalila. Možda ništa ne bi bilo. Možda ali opet je, da, jedini način uglavnom, je da se skloniš. Desilo mi se pre par godina kad sam došla promovišem ovu prvu knjigu. Na ulazu u Kraljevu mu je napao tako neki čovek. Krenuo da šutira moj bicikl, da lomi, vikao je, znam ja sve vas i tako dalje. Mene čekala TV ekipa da snimi ulaz u Kraljevo. Zvali smo policiju, policija je došla i čekirali su ga. Ispostavilo se da je lečeni psihijatrijski bolesnik i otpušten. Znači, to je situacija koju ti ne možeš da predvidiš. I kad te napadne ili kad se nađeš u toj situaciji, ne znaš šta da očekuješ. Nema logičnog sleda. I zbog toga sam prvi put, jer nameravam posle ove promocije, da krenem u Južnu Koreju, da započnem trogodišnje minimalno putovanje od Patagonije do Aljaske. Da, za nove plan. Latin Amerika je svakako nesigurniji kontinent nego azijski. I jednostavno želim da imam tu neku vrstu sigurnosti, da znam kako da reaguješ u tim situacijama ukoliko naiđeš na neku koja da znam da mogu da se odbranim, a ne, može da se odbrani, naravno. Tako da to sam eto krenula, imala sam jednom čas, trebalo je danas da imamo, pa instruktorka se razbolala, pa ću od ponedjeljka nastaviti. Sva što ćeš ti posle toga moći da radiš? Pa ne, da, korisno je sve što sam čula od nje, dosta toga ona kaže ja već znam, zato što živim tako, ali naravno može da se nauči jako puno. Meni je bilo mnogo drago, znači ja bih s tobom razgovarala ovako satima. A ja mogu da pričam satima? Mogu i ja, nisam ni ja. Da joj kažem nešto čutljiva, preterano. Ništa, ja bih voljela da se posle nekog vremena vidimo ponovo sa nekim novim pričama i pripremom za novu knjigu. Evo još jednom, svi zainteresovani, znači moći će da dođe do knjige Severna Koreja. Na koje sve način? Naručuje se direktno od mene na mail ciklonomad@gmail.com. Na bilo kojoj tribini sad sledi 50, ne, lažem, za sada je zakazano 46 tribina u Srbiji, Crnoj Gori, Bosni i Hrvatskoj. Raspored je na mom sajtu, na mom Facebooku i bit će toga, to ću ja sad obnavljati, pravit ću event za svaku tribinu. Prva beogradska tribina je sledeće nedelje, 7. oktobra, Akademija 28, 8 sati. I to je to. Sjajno. Hvala puno još jednom na razgovoru. Hvala na pozivu. A vi, dragi gledalci, nadam se da smo vas motivisali ovom pričom i da ukoliko do sada niste imali hrabrosti da promenite nešto u vašem životu, nadam se da ćete sada imati prilike za to. Bilo je još jedno izdanje emisije Moja tajna. Mi se vidimo sledeće subote u istom terminu. Prijatan dan.